Brže, dobar dan, Miš Beli, sreću deli. Neko manju, neko veću, eto, čuli smo se opet posle duže pauze. I svašta se lepog i ružnog dešavalo ovih dana u Srbiji. Aj šire. Jedna od najdramatičnijih, da tako kažem, situacije i događaja koje se desili, to je zapravo naš narodni poslanik iz grupe SNS-a, profesor na Fakultetu bezbednosti, gospodin Dragišić, je podneo poslanički taj zahtjev da se ukine moratorijum na izgradnju nuklearnih elektrana koji je dodat još negde polovinom 80. godina. Šta to znači? Ja mislim da je svima jasno, taj moratorijum nas deli samo od totalne katastrofe, jer ako majmun uđe u tenak ili ako ovog SNS ekipu pustimo da upravlja nuklearkama, boga mi, čini mi se da smo nadrljali. Kako je to mišljenje po tom pitanju? Pa malo sam slušao komentara o tome, ovo što si ti sad rekao, čuo sam da daleko od toga da smo mi spremni tako nešto da uradimo, jer što ti reče, mi stručnjaka nemamo, apsolutno nemamo, jedino ovi iz pečenjara da ih pokupimo kao što je za EPS bio, pa što ti kažeš, tu mogu posledice da budu katastrofalne, pa onda bi verovatno trebali da uvezemo i nuklearke i da uvezemo i one koje će to da rade, pa to da tako bude, znaš. Nadam se da se sećaš da je i sada situacija da nama, da je predsednik rekao da mi nemamo svoje kadrove, pa smo onda uvezli elektroinženjere iz Norveške da oni sada vode kao EPS, jer mi to ne znamo, znaš. I međutim, ja imam drugačije mišljenje. Evo, sad nam je predsednik bio kod Makrona, pa ako si primetio, bilo je ovo, bilo je ono, pa je onda usput bilo i da mi trebamo da uvezemo njihove ove lovce, neke avione, to je kao bila jedna tačka, a ako ćemo tačku, no ja verujem da je za Francuze to bila prva tačka i najvažnija, da nam uvale te avione koje su izuzetno skupi, milionska vrednost, jer je to harač, praktično harač koji mi plaćamo ovim moćnima. I taj harač je isto tako i ove nuklearne elektrane, pošto je to ogromna, ogromna investicija, i oni od toga nam uzimaju pare, jednostavno nam uzimaju pare. I tu su svi srećni i zadovoljni, Francuzi se namlate para od ovih aviona koji nama nikad neće da služe, ovi naši se namlate para od provizije koji će da se uzmu od tog posla, a mi smo svojoj deci i unucima natovarili kredite koje će morati da plaćaju do kraja života. I to je cela stvar. Tako da ja kod ovih nuklearki koji si pomenuo, vidim da svi kao i ti uglavnom razmišljaju o toj bezbednosti, jel tako, Černobila se svi dobro sećamo, da se tu nešto ne desi, a kakvi smo i može. Međutim, druga stvar je da ja mislim da je tu samo jedno otimanje za pare i otimanje za ugradnju, jer je to ogromna, ogromna ova cifra gde će svi da budu srećni i zadovoljni, i ja verujem da će jako lepo da prođe u celoj stvari i ovaj koji je to predložio da se to promeni. Tako da ja mislim na kraju da je to kao što se ovde sve radi, jedna mutljavina ko će koliko da se ogrebe i da se ugradi u tim poslovima, a pošto se to meri, verujem, u milijardama dolara koliko košta izgradnja nuklearne elektrane, onda će tu lepih para da bude za ove koji učestvuju u celoj toj gužvi. A sad, ovo što ovi kažu, da li će da bude sigurno ili ne, pa ja verujem da će oni onda za debele pare da uvezu i stručnjake sa strane koji će to da rade. Tako da, eto, uglavnom je to jedna otimačina para. Ja kažem ti, tu u tu istu grupu otimačina para smatram metro, smatram ovo naoružavanje naše i te
nuklearke, to su i čajevoti i stadion, pazi, koji se tamo grada. To su sve projekti kojim je jedini cilj da se od budžeta što više para skrene u privatne džepove. Ništa drugo. To je ovako moje razmišljanje. Ma dobro, ne, naravno da je to, kako da kažem, da je to primarni motiv pranje para, ali znaš, mogu pare da se peru na neke, kako da kažem, druge načine. Ne moraš da praviš nešto što je potencijalno opasno. Drugo, kad to sve spojimo sa time da nam je voda sve zagađenija, da nam je vazduh užasno zagađen, da nam se šume kose, to se više ne seče, to se kosi, to je znači kosidba šuma je krenula. Znači, kad bi neko sad ozbiljno uhodio da snima Srbiju ili Šumadiju, koja je samo ime dobila po šumama, ja nešto nisam siguran da bi tamo mogli da nađe, na primjer, neku parcelu 100 hektara šume u celo, to sumnjam. I sve ostalo, znači, dajemo Kinezima tamo, oni svašta rade po toj istočnoj i zapadnoj Srbiji, i samo nam još fali, sve smo imali, samo nam još fali ta nuklearna elektrana, i to ne jedna, nego dve ili tri. I što je najgore, ono osnovno pitanje u celoj priči, čekaj bre, Srba je svake godine sve manje i manje. Znači, sad nas je tu negde 4,5 do 5 miliona, realno nas nema više. Kako i kojom magijom sad kad nas je manje, kada privredu nemamo, kad je sve neki šrafciger koji ne zahteva nikakvu veliku potrošnju energenata, kako to da mi sad trošimo više struje nego pre recimo 30 godina? A dovoljno su nam bile naši resursi. To je ono što je meni, kako da kažem, vrlo zanimljivo kao pitanje, volio bi mi neko odgovori. Jer to je zapravo najveća krađa. Ta muljaža sa prodajom naše jeftine struje, onda uzom i kupovinom skupe struje i prodajom EPS-a. Mislim da je to zapravo najveća muljaža. A ovo naravno što će da se ugrade, to bez daljnjeg, i sramote, šta to znači plaćat ćemo stručnjake? Mislim, kako to je... Mislim, kako ti možda zavisiš, koliko tebi treba, pa nije ta nuklearna elektrana, majko mu, kako da kažem, trafika da radi dvoje ljudi. Mislim, tu treba da imaš valjda neke desetine, možda i stotine ljudi koji to rade, obslužuju i tako dalje, znaš, a nisam siguran da mi možemo sve to dovezemo, i koliko će to nas da košta ako ti njih plaćaš. Pazi, taj Norvežanin, to je zemlja koja ima jedan od najboljih standarda, gde je prosječna plata ni ispod par hiljada evra, znači prosječna plata pričamo, a plate stručnjaka su 10 i više. Mislim, ko će tim ljudima da daje, znači on neće dođe ovde bez jedno 20.000 mesečno. Znači, koliko se to nama isplati, znaš, mislim, koliko je to sve, kako da kažem, koliko to sve ima smisla, znaš, meni je to sve bez veze, znači nije samo daš mu platu, morat ćemo dati neke druge benefite, stanove i ovo i ono, osloboditi ga poreze, već koje čega. Tako da meni je to pitanje vrlo zanimljivo, ali opet kažem, prvenstveno mi je način na koji je to izvedeno poluilegalno. Drugo, da neki lik koji je tamo random, što bi rekli klinci, neki nebitan lik iz kojim se svi nekako sprdaju kad se o toj bezbednosti priča, ali ajde da ne govorim o njegovim kompetencijama, znači šta on ima da spodnosi taj zahtev i tu inicijativu za promenu tog moratorijuma, ko je bre on, razumeš ono, zašto se nekako struka ne pita, zašto se ne pitaju ljudi koji se ozbiljno bave time, kako to da, znaš, kod nas sve to prolazi tako što se skupi grupa nekih kursađija sa nekih menadžmenta u nekim garažama završenim, i onda oni odlučuju svemu. Zašto mi nemamo više da neko postavi pitanje? Nije tačno da mi nemamo tih kadrova, sigurno je da imamo ozbiljnih kadrova koji su i fizičari i hemičari, koji bi mogli da nek su u penziji, ali bi mogli da daju neko svoje mišljenje, nebitno. Tako da mnogo toga je tu nejasnog i mnogo toga je tu zakukuljenog, zamumuljenog, i ja se iskreno nadam da to neće proći. Je sad, ko bi ga znao, znaš, da je reket, u svakom slučaju neka vrsta reketa, to je u duhu one parole volite Francusku ko što ona vola nas. Francuzi nam nikad nisu bili pravi prijatelji, oni su i ono što su u prvom ratu sve naplatili do zadnjeg franka, i to dobili su koncesiju, ali tako, na bor, vadili su zlato decenijama nemilice i to odnosili, tako da su nam ne naplatili, nego preplatili nekoliko puta sva pomoć koju su imali, a nemojmo da zaboravimo da su za vreme Kolubarske bitke namerno poslali granate koje nisu mogle da uđu u naše topove,
Tako da nema tu prijateljskih odnosa, to je jednostavno i mislim da zaista treba da volimo Francusku koliko ona vola nas, a to je da ih preziremo i to je sasvim odnos koji bi pravilan odnos trebali da imamo prema njima. A o njihovom predsjedniku, da ne kažemo o ljubitelju gerontofilu i tako dalje, nećemo da pričamo, to je perverzija sama po sebi. Ako ja bih samo izvinio ovdje. Što se tiče ovoga, pazi, uvoziti Rafale, to je sumanuta priča, pazi, mislim. Ti likovi su hoće da ratuju s Rusijom. Zna se kako Francuska prolazi kada se rati s Rusijom. Oni su to izgleda zaboravili. Tako što će dan pobjede da se Rusi da proslave na Champs-Élysées-u. Ali dobro, bože moj, mislim, a uvoziti u vojsci je to dosta komplikovano. Tu je avion zapravo najjeftiniji avion, koliko god da košta, sve ostalo je skupo. Znači obuka, kupovina delova i ostalo košta sve po 2-3 puta više, tako da to je opet bacanje stotina miliona državnih para dok decu lečimo SMS-om, mislim, ne znam. Ja nešto, ja moram ti kažem, ajde ti mi odgovori na to pitanje, jer vidim, sad je opet bila vest, kad smo već kod naoružanja, juče prekjuče je opet bila glavna vest da je predsjednik bio na nekoj ovoj vojnoj vežbi, da je korišćena bojeva municija, da smo vidi snagu naših više cevnih bacača tamo ognje i tako dalje. A gledaj sada, mi imamo sada evo jedan, da kažem, veći rat u Evropi, najveći u stvari rat u Evropi od Drugog svjetskog rata koji imamo u Ukrajini, pa onda evo sada se zapucalo tamo malo između Irana i Izraela i onda sad ti možeš već da naslutiš na šta izgledaju neki budući ratovi koji će, ako ih bude za jedno 5, 10 ili 2, 3 godine po Evropi ili po svetu, znači zbog napretka tehnologije i svega, sad ispade u stvari da su ovi moderni ratovi uglavnom se vode dronovima i da su ti dronovi u stvari glavna stvar u ratovanju ko ima više i ko to bolje rukovodi, dok čini mi se da pešadija nekad koja je čuvena bila tu dok čizma nestane na zemlju, od toga nema ništa, polako pada nazad. I sada mi smo na nekoj takoj poziciji zgurani od svih okolnih zemalja i ako uopšte bude nekog rata u nekoj budućnosti, ne daj Bože kod nas, opet možeš samo da pretpostaviš da neće niko ovde da šalje svoje vojnike na srpsku teritoriju, ne verujem to, ko što nisu radili ni za vreme bombardovanja, nego će jednostavno da nas uništavaju tim raketama ako dok toga dođe. Ali ja, znaš, kad mi sada, kao što kaže predsjednik, nisam ja nešto protiv toga da mi jačamo vojsku, ajde, i onako nam je ta vojska bila pala na izuzetno niske grane, trebali bi valjda da imamo, ali ajde sada reci ti meni je to nejasno, ako se ti sada naoružavaš, ako kupuješ ta borbena vozila i avione ili tako dalje, ajde valjda ovi naši stručnjaci zamišljaju neki scenario, ako to može nas da napadne, pa mi treba da se branimo. To je stvarno meni nejasno, jer ja sam poprilično siguran da nas, na primjer, od suseda neće da napadne Mađarska, bez obzira na koju prošlost imamo, jer smo sad u nekim dobrim odnosima, neće da nas napadne Rumunija s kojim nikad nismo ratovali, valjda neće ni Bugarska, ne verujem Severna Makedonija da može da nas napadne, ni Crna Gora, ne verujem ni ova Bosna koja ne može samu sebe da drži, ni Hrvatska, pazi, koja se prazni, oni ne znaju da napadaju nas, a njima se prazni ona Slavonija, ne mogu da nasele ona pusta, imaju mesta u onoj krajini i tako dalje. Tako da ja ne mogu nikako da zamislim taj scenariju, a ko da nas napadne? Ko da nas napadne? Sada ako mi imamo scenariju da nas, ne daj Bože, napadne NATO kao što je bilo prošli put i da nas napadne NATO opet radi Kosova ili ne znam radi Sandžaka ili ne znam za čega, ako nas stvarno NATO napadne sa svih strana, onda teško da će da nam pomognu ovi ognjevi što gleda na ovoj vežbi, jer smo onda mi jedno ostrvo koje je sa svih strana oklopljeno i nemamo nikakvi šansi. Ja ne znam, ajde reci mi ti, ajde ti si pametniji, ajde ko to nas možda napadne,
jel možeš ti da zamisliš neki scenarijo, pazi, ja mogu da zamislim, ajde sad u nekim drugim državama, ko će koga da napadne, ajde Rusija napadne Estoniju, ima tamo veliki broj Rusa, ili tamo, ne znam, napadnu sada Palestinci Jordan, zato što je on uz Izrael, ovaj, ima nekih logika da se negde rat napravi, ali ne znam, ovde kod nas, na ovim terenima balkanskim, gde uvek ratova ima, ovde ne znam koga, mi jedino možemo da se ovde zakrvimo tamo po Bosni ili negde opet u nekom građanskom ratu da se puškara od kuće do kuće. Ja ne vidim ko bi trebao da nam bude taj neprijatelj i zašto mi u ovim situacijama, ma pazi, mi smo u situaciji vrlo bednoj, živimo sada, strašni su podaci koji ovi nikad ne objavljaju, ja sam skoro gledao da ti čuješ koji je broj ljudi koji žive na pragu siromaštva ili u siromaštvu. To su neverovatne cifre, pazi, 60-70% ljudi koji da su siromašni, ali da sastavljaju mesec na mesec. Ovde je negde bio čak i neki podatak koliko građana u Srbiji ima sad, na primer, 5000 evra keša, na primer, ako mu treba. I onda vidiš koji je to neki, izvinjavam se što sam zaboravio, to su tako bedni brojevi da ti u stvari shvatiš da smo mi jedna zemlja ipak siromašna i po svim standardima mi smo među najsiromašnijim evropskim državama. E sad mi kao najsiromašnija država da pravimo stadion velelepni u Surčinu, to je meni, pazi, jedan od najvećih fenomena, da mi pravimo stadion u Surčinu, a ova Marakana i ovaj Partizanov stadion mogu u vrh glave da se napune jednom ili dva put godišnje kad igraju ovi između sebe. I sad pravimo neki nacionalni stadion u Surčinu, ko će da ide tamo i koga da gleda, čoveče. Kada gledamo ove Crnce koji igraju u Zvezdi i Partizanu koji ne mogu da prođu jedno kolo nekog evropskog takmičenja. Čemu to bacanje tih para toliko? Kad neko samo proračuna za taj stadion koliko je moglo, na primjer, obdaništa ili nekih bolnica ili ambulanti koji su neophodne da se naprave po Srbiji. I meni je ta računica neverovatna, mi se ponašamo vrlo kao država vrlo čudno, da nemamo ovaj nam predsednik govori da ćemo da uvedemo leteći taksi u gradu gde imaš 10 km, ne 10, možda 7-8 km koliko ima od Terazijske česme do Borče gde nema kanalizacije. I sad ti nemaš kanalizaciju, a letiš taksijem. I to ti je isto stvar, mi smo jako, jako, nažalost, siromašni kao društvo, a pravimo, ne znam, neke stadione sa veštačkim, nekim posebnim, da izgleda najbolje na svetu i tako dalje, ili uvozimo najnoviju neku opremu vojnu. Evo, malo sam se izgubio, ali ajde, odgovori mi, ajde, napravi mi neki scenariju, ko bi to nas mogao da napadne, a mi da se branimo zahvaljujući rafalima i ognjom koje imam. Ko, ajde? Pa, Bugari uvek napadaju s leđa. Dobro, bre. Pazi, ali ti ne računaj. Bukvalno gledaj, pa nema tu ko bi mogao da nas napadne, možda napadne svako. Pa sad čekaj, sve te države, pazi. Sve te koje si ti nabrao, znaš ko ne bi. Jedino da ne kažem onako, Grci to rade suptilno, oni nam uzimaju teritoriju i svašta sve što su nam uzeli, oni to rade mnogo suptilnije, a svi ostali bi nas napali, mislim... Sad čekaj, sad ti kažeš, ajde da uzmemo neki primer da bude lakše za objašnjanje. Ajde. Ako hoće nas Bugarska da napadne, oni su članovi zemlja NATO, njima diriguju NATO generali. Dobro, šalim se, ja Bugari napadio s leđa, ali kako je dobro, to je kroz istoriju nekako i bilo, ali vidi ovako, ti imaš, namerno se podgrejavaju odnosi recimo sa Hrvatima. Imaš situaciju sada u Republici Srpskoj i kako se zove Bosni i Hercegovini, šta god to bilo. Imaš konstantno, razumeš, naduvavanje tenzije i probleme na Kosovo i Metohiji.
Onda imaš, evo sada, negde polako se to isto podgreva situaciju u Raškoj oblasti. Onda ovi dole Montenegrini može nekad onako šta pomisle da mogu da osvajaju tu po Srbiji, da se šetaju ko se šetaju ovako kako se zove, ne, ni to mi ne bi bilo nešto veliko za čuđenje s obzirom kakvi su ludaci, može i to. Izvini, jesi ti primetio vest u Montenegru da je umro tamo ovaj najveći sin ovaj naroda i narodnosti Crne Gore, Brano Mićunović? Pa dešava se, šta da radiš? Jesi znao to, nisi čuo i primetio? Nisam čuo, ja nemam televizor slabo, ovaj, to pratim, tako da ja sam čovjek... Pa dobro, bazi, najveća ličnost ovaj Crne Gore uz Đukanovića, ako nije bio iznad njega, Brano Mićunović je ovaj umro, ali dobro, ajde. Što se tiče Mađara, gore spomenuti, kako se zove, vidi, to što Vučić priča o nekakvim... Ja ne kažem, mi smo imali uglavnom kroz istoriju relativno dobre odnose do nekog 19. išta. I sa Mađarima je to jako relativno zapravo. Imamo ljude koji žele da imamo dobre odnose, a onda se pojavi neka budala koja uhvati pa pobije 100.000 Srba u nekom kratkom roku, tako da ovaj, sve je to relativno, znaš, sa Orbanom imamo dobre odnose, ali vidi, Orban nosi šal 54 županije na kojima su ti delovi ovaj, srpske severne pokrajine Vojvodine. Znaš, oni ne mogu da nam oproste to što, kako da kažemo, ovaj, smo mi poslednju carevinu imali na teritoriji Južne Mađarske, ni to ne mogu da zaborave. Znači, hoću ti kažem, svi su nam ovde susedi ako žele, a kad je država, to je prosto normalna stvar, kada neka država slabije, svi ostali koji kogod može, onako i smatra se da ima neku pretenziju, ako od nas svi se prave pametni i imaju nekakvu pretenziju na našu teritoriju, ništa nije isključeno. Vojska ti treba, vojska ne mora da ratuje, ali nje jaka vojska uloga, jake vojske upravo odvraćanje bilo kakvog usijanog lika da kako se zove da ovaj da krenete napadne, pa čuvena je ona priča zašto nismo dobili sisteme S-300 pre NATO bombardovanja. Veliko je pitanje da smo imali i da je to sve bilo preno, da li bi oni zaista tako ovaj prilježno prilegli na to da ovaj da nas bombarduju. Eto sad ovih dana baš ovaj obeležavamo godišnjicu velikih bitaka na Košarima i Paštriku i herojske borbe jednog naroda protiv ovaj celog tog varvarskog sveta danas koga mi zovemo civilizacijom. Eto, tako da to nam je pokazalo da vojska nam treba, znači prosto vojska nam treba i to tu se slažem da nas treba se naoružavati, ali baš kupovati nove sisteme, opet kažem, nisam siguran da je to pametno, pogotovo iz NATO zemalja i tako dalje. To je sad sve jako relativno. To je za neke malo mudrije glave koje to znaju. Očigledno, čini mi se da ove glave koje su odlučile nisu preterano mudre. Eto, to je moj neki stav. Eto ti hipo. Dobro, znaš šta, ovaj, sad izvinim da malo ovaj, relaksiram ove teme od ratnih i ovih teških. Ovaj, ti kažeš da to ljudi, neka, evo ti ja, nismo toliko, ne znam, ni pametni, niti smo neki politički analitičari, ali ima i ljudi koji to znaju da rade, pa evo, ovaj, baš pre neki dan je svečano u Skupštini Beograda gradonačelnik, ili ne, nije sad je u ostavci, ili šta, gospodin Šapić uručio i prestižne, jel tako, nagrade grada Beograda. Sada se zovu oni, to je bila bivša oktobarska nagrada koja od 2004. se zove sada nagrada despota Stefana Lazarevića. I pazi, ta oktobarska nagrada u Titovo vreme, ovaj, ko je dobio oktobarsku nagradu, njemu je bilo zagarantovano čak da se sahrani kasnije i na LA zaslužnih građana, na primjer, evo danas ko je dobio, može i pored Šabana i pored Džeja da se sahrani ako ima tu sreću. I ta svečana dodela tih nagrada, to ide iz raznih oblasti. Ja sam pogledao, ovaj, znači, malo iz umetnosti, malo iz medije, malo iz nauke i tako dalje, i lepo je to i treba da imamo te nagrade. Međutim, tamo je ovaj glavna vest bila da je nagradu za ovaj istraživačko novinarstvo dobila, ja je zaboravi ime, spikerka TV Happy iz jutarnjeg programa. I ovaj, šta da ti kažem, ja sam ovaj, kad ja sam prestao da gledam koji ti televiziju,
ali dok u ono vreme kad sam ja gledao malo te jutarnje programe, ove spikerke na Happy-u, na Pinku ili na ovoj Prvoj i tako dalje, uglavnom su bili odlični da se njihove gafovi i gluposti posle prenose preko ovog TikToka ili da ih komentarišu ovi humoristi i da se mi pitamo kako je moguće i koji je to kriterijum da takve glupače dolaze da vode programe. I imamo naravno primjera koliko hoćeš. Ali vidiš, evo, da smo izgleda mi u krivu, što bi rekli Hrvati, jer je jedna od njih uspela da dobije tu bivšu oktobarsku od sad nagradu i to, eto, despota Stefana Lazarevića. Jel ti pratiš te jutarnje programe, pa da mi objasniš kako se to desilo? Ili... Samo da ti odgonetnem, gospođica koja je to dobila zove se Kruna Una Mitrović, voditeljka na Happy-u. Inače, ona sa Marićem vodi taj jutarnji program, koliko ja znam. A nešto drugo je meni zanimljivo vezano za tu aprilsku nagradu, a to ti je podatak sledeći. Neki genijalci koji su to, a ima smisla, koji su, kako se zove, određivali da će to biti aprilska nagrada, ili dan Beograda, zato što 16. aprila 1878. je prvi put u Beogradima nađeno da je upisan dokumentima spomenut ime Beograda. A drugi datum je iz aprila, mislim da je 19. aprila 1867. godine, kada je knez Mihajlo dobio ključeve Beograda. E sad, šta je tu zanimljivo? Kako su moroni, tupsoni, polupismeni čobani, kursisti i idioti dali ime nagrada Despo Stefan Lazarević kada u ova dva datuma niđe veze sa Despotom Stefanom Lazarevićem? Što ovo nije nagrada, recimo, knez Mihajla? Ako je to, recimo, predavanje ključeva grada, teo se tu bude dan Beograda, što to nije, znači, nagrada Mihajlo Obrenović, na primjer. Jedan od najprosvećenijih vladara koje smo imali u modernoj srpskoj istoriji. Je vrlo zanimljivo, znaš, to ti je, kad tako postaviš celu priču, onda je normalno da ti jedna voditeljka Happy-a, koja je poznata samo u tome što lupeta koješta uz onog Marića, što ima dva imena, ne znaš da li je Kruna ili Una, šta god to značilo, i što bi neko drugo ime dao kao skraćeno prvo, to mi je malo isto čudno, ali dobro, svako ima pravo, kako nek se zove kako hoće, zato ona dobija tu nagradu. I to je meni sasvim ok, kada pogledaš i je sam istorijat, kažem ti, te nagrade. Ne, ba, misliš, šta mi pričamo? Stalno pričamo o tome da je ovde sve, kako da kažem, urušeno, da je sve propalo, onda je nekako mi je i ovo... Devalviralo, što bi se reklo, znači. Pa naravno, evo, daću ti drugu temu koja je meni još zanimljivija od ove tvoje Krune Une, a to ti je da je sada velika panika zato što u Srbiji se teško nalazi ćumor. Ne znam da li to znaš, ne znam kako je dosta. Nijesam, ne grejem se. Vidiš, pa nije za grejanje, nego za roštilj 1. maja. Sve bi to bilo okej. Pazi, sve bi to bilo sasvim okej da nama 1. maj, ali tako, ne pada u poslednjoj nedelji časnog posta ovog uskršnjeg, koja bi trebala po pravilima da bude i najstrožija. Tako, to je, ja mislim, utorak, ako se ja dobro upoznat, utorak. I sad ćemo imati braću Srbije koje će, znači, već, jel tako, imamo za Božić da palimo gume, to je valjda neki tradicionalni običaj koji nam je ostao još od Svetog Save na svakom ćošku, na svakom velikom trgu su oni spaljivali gume. Da, sad samo što nije utvrđeno da li su oni u 11. veku spaljivali Dunlop, Michelin, koje su gume, taj moment je ostao nejasan, tako ćemo sad imati i da se, znači, u poslednju nedelju posta, najstrože u toj nedelji jednostavno krkaju se svinski vratovi, ne znam, nebitno, okreću se prasići i tako dalje, a velika tragedija što u zemlji nema ćumura i što je cena ćumura skočila, bože moj. To je meni jako zanimljivo, moram ti priznati pitanje, jer to ti je po meni pokazatelj gde smo mi, šta smo i kako smo, ako se mi, znači, jednostavno
nešto što bi trebalo bude tradicionalno, a mi se hvalimo da smo tako nešto tradicionalna nacija, gostoprimljivi, imamo slave, imamo ono, sve smo doveli na nivo samoobeležavanja, bez ikakve, samo forma, bez ikakve suštine, gde će i za taj Uskrs biti opet verovatno nekakve bahanale, neko će da pravi žurke, da se zeza, znači, ovo, jaje će, ali tako da se kupuje već ofarbana uveliko. A dobro, Nenade, jel bi ti znao našim slušalcima da objasniš zašto je baš 1. maj uzet za dan rada? E pa sad, ja mislim da si po tom pitanju ti veći ekspert od mene. Pa nisam veći ekspert, pazi, nego tu imaš dve teorije. Jedna teorija koju smo mi učili u osnovnoj školi, da je 1. maja, ja mislim u Čikagu, beše su nešto protestovali neki radnici, pa i jedan, dva ubijen, pa kao mi sad slavimo 1. maj zbog tog protesta. Da odbacimo tu teoriju kao netačno, ali tako, to je datum. Ne, uopšte nije netačno, nego jedna od teorija, a druga je teorija, sad možda prihvatiš jednu ili drugu, treće nema. A druga teorija da su iluminati stvoreni zvanično 1. maja 1776. i taj datum i godina u stvari stoji na novčanici od $1. Tako da su, druga je teorija da su iluminati, što bi rekli naši ljudi, na Kvarno progurali dan svog osnivanja da se slavi u svetu kao dan rada. Što meni deluje, možda nisam u pravu, ali ako gledamo neku logiku, meni to deluje mnogo logičnije da su oni to uradili nego da smo mi sad našli neku demonstraciju u Čikagu pa uzeli taj dan za proslavu. Ali i dalje, vidiš, ja sam baš, ajde sad ne znam kako da nije to da povezujem babe i žabe, ali sam baš pre neki dan juče razgovarao sa čovekom koji mi kaže da je on na uglu, ovde malo stariji čovek, pa kaže da je na uglu ulica Save Kovačevića i Božida Radžije ovde kod mene na Vračaru. Pa mu ja onda kažem, slušaj, više nije Save Kovačevića, nego ima ime Mileševska, a nije ni Božida Radžije, nego je, ne znam kako se zove sad Božida Radžije, i to su promenili. Pa sam onda ovde, meni je ipak najčudnije bilo kada su ovde kod mene, pored crkve Svetog Save, promenili ime ulici Avalskoj. Avalsko je promeno ime, zašto je Avalskoj neko ime promenio, to je stvarno pitanje veliko. I onda vidiš da se ovde kod nas, eto, na primjer, menjaju imena ulica. Ja čak ne bi, da mene pitaš, ja bi čak ostavio, ne znam koju su ulicu promenili, neku zagrebačku, postavio, jebe ga, šta, ide, nek bude i zagrebačka ako treba, jer i Srbi su u svojoj istoriji zaslužni da je taj grad Zagreb i napravljen sigurno, sad to nije ni važno, ali vidiš neke stvari koje smo trebali da promenimo, pazi, iz tog, da kažem, totalitarnog sistema komunističkog su, na primjer, 8. mart, Međunarodni dan žena koji se kod nas i dalje slavi, pa 1. maj, dan rada koji se i dalje slavi, to su neki datumi, pravo da ti kažem, koji se u nekom nekomunističkom svetu nikad, ja sam, na primjer, bio poprilično iznenađen kad sam otišao u Australiju i stigao 8. mart, tamo to niko ne slavi. Niko ne slavi 8. mart, tamo se ne zna da je 8. mart, međutim oni imaju, ajde da pohvalim da je to mnogo bolje, oni imaju dan majki, što bi kod nas trebalo da bude materice, na primjer, koje mi imamo ovde kao pravoslavci, a dan žena nikakve veze nema. Pa sad mi počesmo o tome da pričamo da eto i dalje slavimo 1. maj i mi smo promenili ime, ne znam, Božida Radžije u neko drugo, zato što je Božida Radžije valjda bio neki partizan, ali nam se fudbalski klubovi zovu i dalje Crvena zvezda i Partizan. Znači, zanimljivo je kako mi, koliko je jak taj uticaj komunizma ostao kod nas, dok su ostali to, ipak ogromna većina ovih zemalja bivše komunizma su se rešile tih praznika i mi to teramo i dalje. Ja mislim da smo eto jedina zemlja od, pazi, ti si na primjer u bivšoj
u bivšim komunističkim zemljama imao na primjer te masovne te imena i Crvene zvezde i Stella Rose i ne znam Stea Uje i tako dalje, pa su one polako ali sigurno nestale, ali jedino ostane kod nas. I pazi, dva tima u Evropi sad imaju ime Partizan, to je naš Partizan i Partizani iz Tirane. Znači ostali su dva. Evo i sad taj 1. maj što ti kažeš, mi slavimo, a bolje da smo, ako već imamo neki određeni broj državnih praznika koje treba da imamo, potrebali smo na primjer da taj 1. maj ne slavimo, a da uzmemo neki od ovih, mnogo ima nekih događaja i naročito iz Prvog svjetskog rata, bitke ili Kolubarska ili Kajmak Čalang ili možda neki od još da osim Božića i Vaskrsa mogli smo da uzmemo i Vidovdan kao, ja ne znam da li je nama uopšte Vidovdan, ja mislim da nam nije državni praznik. Nije. Eto ti, znači mi sad ne slavimo Vidovdan, a slavimo 1. maj. Eto ti, mislim, gde smo. Ja bih samo dodao na priču o iluminatima, da smo zaborili se kaže, su to bavarski iluminati, to je osnovani 1. maja 1786. godine, ali iluminati su mnogo stariji, tako da oni drugi iluminati pravi zapravo, ovi su više, da tako kažemo, više eksponirani u medijima. Što se toga tiče, da, naravno, jako je zanimljivo i to da se pale, ne znam, taj običaj paljenja, taj uranak prvomajski, znači paljenje tih vatri i tako dalje, opet satanizam i paganština, ali dobro, sad, Bože moj, jednostavno u zemlji u kojoj je jednog satanistu i ubicu Srba slave kao velikog oslobodioca i ujedinitelja, mislim, sve je zaočekivati, kako da kažem, nekako mi je to... U zemlju koja je tako malo, prošli put smo pričali o maršalu i najvećem sinu narodne narodnosti, jednostavno mislim da je to kako se zove potpuno zaočekivati i ne vidim to kao, kako da kažem, kao iznenađenje. Kad si spomenuo Avalsku, samo bih rekao da ona nosila ime jednog Rusa, koje je, to je arhitekta, ja sam zaboravio kako se čovjek zvao, koji je zapravo sagradio neke od najlepših zgrada u Beogradu, koje je kasnije NATO rušio 99. godine, ali sramote je da taj čovek i da tako veliki arhitekta i umetnik koji je veliki doprinos Beogradu dao, a ta Avalska uličica je neki stotinjak metara, mislim, baš uzeti njemu, ajde u redu, to Boži Drvađi, ne znam, koga si spomenuo tu. Savu Kovačevića, narodno heroje. Savu Kovačevića, naravno, on i treba da ima ulicu u centru grada, ali evo sad na Voždovcu imamo onog Peka Dapčevića koji prošao nije kroz Kumu drža, umjesto da su dali Milunki Savić, namerno su dali ne Milunki Savić, taj bulevar, nego Peku Dapčeviću i tako dalje, napravili haos tamo. Vidi, zaključak je, komunizam je propao, ali se komunisti u Srbiji odlično drže i oni su trenutno na vlasti i oni su siva eminencija, oni od 1903. godine drmaju ovom Srbijom i to prosto narod mora da razume, ko to ne razume, ovo ne shvata Srbiju, ne shvata odnose u Srbiji. Plašim se da ćemo mi, dok se sve to ne promeni, a nekako mi se čini da neće skoro to da se desi, biti u tim nekim odnosima. I opet kažem, meni je zaista, ne mogu reći sablazan, ali zaista mi je onako fascinantno da, eto, mi ćemo slaviti Uskrs za neki dan. Na Veliki petak se ne jede riba, u stvari ne jede se ništa po pravilu. Krkaće se riba, a to je dan najstrožijeg posta u hrišćanstvu koje je hrišćanin. Ali zato ćemo dva dana pre toga da se okreću prasići, to masno da se slavi, da se loži, da se tamo napija i tako dalje. I onda se posle čudimo što nam se dešava to što nam se dešava i onda nam je kriv, ne znam, patrijarh je ovakav, onakav, popovi su ovakvi, onakvi, a zapravo niko ne gleda kakvi smo mi sami. Juče sam gledao, ja vrlo retko gledam televiziju, a juče sam bio tako na nekom mestu, nisam bio kući, pa ovi pustili televizor, pa ti kad reče, evo sad me povuče s tim, da je tako lep taj vaskršnji doručak, naročito za porodice, kako bi rekao, koje se okupe taj dan svi zajedno na tom doručku ili celog tog dana. I onda vidim da je gradonačelnik Šapić, pa možda stvarno čovjek, da ne grešim, ima i dobru nameru, on je prošle godine pravio neke dane porodice koje su nažalost prošle jako bedno i jadno. Da li
zbog toga što je on to loše organizovao ili što ga narod nešto ne voli, ja ne znam, jebi ga. Ali gledao sam juče, pa onda prikazuju kako on je, znači, tamo ispred, na trgu Republike, valjda se tako zove i dalje, ili kako se zove, bila je velika bina i on je bio tu i onda je bio neki hor okolo i neka deca i on je tu sad održao neki govor, onako nije on baš ni neki govornik, ali ajde, rekao je da imamo te dane porodice i rekao je da će ovog puta neće to biti dani, nego će trajati 2 meseca i onako aplauz i on to drži i onda u jednom momentu vidiš snimak iz drona od ozgo koji prikazuje koji je bedan broj ljudi na tim njegovom, u stvari na toj manifestaciji. Znači, onda vidiš iz drona kako u stvari tu imaš njega i binu i u vrh glave onako jedno 200-300 ljudi koji su tu skupljeni ispred, onako jad i beda. Ja mislim da se tamo definitivno više skupi ljudi kad je lepo vreme, onako bez ikakih manifestacija, nego što je on napravio te dane porodice. Ali mislim, sama ideja da se pravi te neke dane porodice i da se veliča to, kako bi rekao, porodica, druženje roditelja i dece i tako dalje, je stvarno dobra, ali ja ne znam zašto to ovde ne uspeva, ne znam, nije mi jasno, razumeš, jer ja sam shvatio da je odlično to da pravimo kao neki kontru ovim manifestacijama, ovih parada ponosa i ovim, kako bi rekao, gej žurkama, i onda je dobra je ta ideja da kontra tome napravimo nešto da će da se skuplja deca i roditelji, možda uz neki malo nekog sporta, malo neke muzike, malo neke zabave za tu decu, ali vidiš da to ne radi. Ne znam zašto. Ma da, i mene, ja sam začuđen kako se zove, kako to da ne radi, tako dobra organizacija, tako dobro osmišljeno, eto, a ovaj zli narod ne ide i nekako jeste. Odbija. Ne prihvata, ja mislim da je to strašno. Ma vidi, kako bi ti rekao, slažem se ja da je to odlična ideja, ja to podržavam potpuno, međutim problem cijela priča je u tome što ti, opet se vraćamo na ono, znaš, nije to problem, lepo je, ali, znaš, mi smo država, to sam drugi put spomenjen, koji decu lečimo SMS-ovima, pomažemo u stvari lečenje SMS-ovima, gde je, su porodilište u nekakvom groznom stanju i namerno se neke stvari radi, nešto slučajno, nešto namerno i tako dalje. Znaš, da je jednostavno mislim da je to poenta, da se mi, ako ćemo da sačuvamo porodicu, da se majkama da neplaćeno odsustvo mnogo duže posle porođaja, da se recimo nakon rođenja 4. ili 5. deteta da im se penzija, nek se bave decom, znači da imaju plaćeno potpuno. Zašto da ne, daje majici koja je spremna da rodi, ne znam, petoro i s razmjerno broju dece, ta apanaža ili penzija, kako bi zvali, plata neka raste. Mi smo živimo u državi u kojoj ti zbog nemaštine decu otimaš i onda daješ u neke hraniteljske porodice, i tim hraniteljskim porodicama po deci daješ skoro 100.000. Mesto da daš toj porodici 100.000, svi žive super, ti daješ hranitelju. Znači, to bi trebalo da se još mnogo toga da se promeni po pitanju, znači, od besplatnih knjiga, škola, od sporta besplatnog, znači da deca mogu da idu, ne znam, da gledaju predstave, ko što smo mi, sećaš se, išli u raznorazne bioskope i tako dalje. Ti danas da pošleš dete na ekskurziju, treba da padneš maltene u dužičko ropstvo, mislim, ti nemaš ekskurziju ispod 500-600 evra, šta ti vidiš ovde za 500 evra? Mislim, razumeš, znači, tako se čuva porodica, a tako što ćeš ti da mlatiš po Beogradu i to proglasiš za dane porodice, a da pritom recimo ne oslobodiš plaćanja parkinga, na primjer, majke koja dođu, svaki auto koji bi nosio, nek država izda nekakvu nalepnicu, znači podnese da imaš dokaz da imaš, ne znam, jedno, dvoje, troje male dece, i zalepiš tu nalepicu, slobodi ga plaćanja ta 2 meseca parkinga u Beogradu, recimo. Samo izmeni, ajde da završimo razgovor sa jednom, da te nešto priupitam, pa ti kaže, ja imam ovde u zgradi mojoj
fotokopirnicu. Pa sam išao juče da iskopiram nešto jedno, neku stranu u boji, nije važno. I sad dok čekam komšinicu da iskopira, na onom pultu su reklame u boji, kao flajeri, što bi se reklo na srpskom, ili tako, za košarkaški kamp za decu. I sad ja uzeo dok ova to kopira, ajde, nemam šta da radim, pa čitam ono. I to je u boji mala onako reklamica, znači za decu košarka, 7 dana, idu negde na neki kamp i to je piše tamo za koje godište, pa sam zaboravio, ali tako, na primjer za decu od negde, pretpostavljam tamo 12 do 15 godina otprilike, košarkaški kamp. I sad ja pročitam tamo šta uključuje aranžman, aranžman uključuje prevoz tamo, ja mislim da je neka planina negde, 7 punih pansiona, treninzi i tako dalje, i osiguranje, pazi, za tu decu. I ovaj, što bi rekli, ona je tako beše u Allen Fordu, cena prava sitnica 64.000 dinara. Eto, vidiš. 64.000 dinara može dete da ti ode 7 dana i da trenira košarku, pa nije to ni skupo, šta misliš ti, je li tako? Pa nije, nije to skupo, obzirom da je prosečna plata u Srbiji negde između 40 i 50.000, zaista nije skupo. E pa dobro, je bi ga. Tako da mislim da je to cena, što ti kažeš, prava sitnica. Ja bih samo još jednom za kraj da mi komentarišeš, ovde se sada uvodi ono staro, ali kad si već spomenuo cijena prava sitnica, setio si me na ono Grunfovo, tko leti vrijedi, tko ne leti ne vrijedi. U zemlji, eto, spomenuli smo šta se sve i koje sve probleme, šta se roditelji moraju da plaćaju, mi ćemo imati letići taksi. Pritom niko ne kaže da to postoji, to se zove helikopter. Sad ja ne znam kako će to oni da izvedu, pošto ili će biti Elis, ili će biti, ne znam, ono, da leti kao helikopter s onim Elisama, ili će biti, ne znam, mlazni, ili će biti eventualno turbo-mlazni, kombinacija mlaznog motora i kako se zove Elise. To sad mene zanima, ti taksi, kako će to da se izvede, ali eto, bitno je da mi sad poučeni tim grunfomskom tom izrekom, mi ćemo tko leti vrijedi, mi ćemo, znači, leteti vrijedećemo, a ovi ostali koji ne lete, oni ne vrijede. Tako da ne znam, eto, kako je tvoje mišljenje o tome? Da li nam je to neophodno sad u ovom trenutku u Srbiji? Pa nemoj da pitaš takve budalaštine. Pazi, evo, ja sam sad juče čuo da je ona Aja Jung, koja je sebi dala ime Aja Junga, ne znam, čuo sam i pravo ime, onako pravo šumadijsko, ona je, ako se sećaš, kad je postala, ne znam šta je postala, neka ministarka za kulturu ili tako nešto, da je ona svečano kupila prvu metro kartu i ja mislim da je ona rekla da se provoza s tom kartom 2000, valjda, jer ne znam koje, 18. ili tako dalje. Pa se onda dobro sećam da je sadašnji Žika Seljak, koji je ponovo kandidat, pazi, bio na izborima, sećam se kako je on negde tamo, ja ne znam, mislim u Mirijevo ili negde, na nekoj poljani rekao, ovde će za 2 godine da bude stanica metroa, ako treba i ja ću prvi ašov da zabodem, razumeš? Tako kao što je stigla ta stanica metroa i kao što je stigla i ova karta, razumeš? E, tako će isto da nam stigne i taj leteći taksi, ako mene pitaš, to ja tako gledam.